Razgovarala sam sa ljudima koji su radili nekada u našim tajnim službama i neki od njih su ocenili da biste vi mogli da negde reformišete i da sredite aktualnu situaciju. Da li se vi slažete sa A tim? to je Da li biste? preterano, ja sam pisac špijunskih romana. Ja mogu da budem samo čovjek koji može da ih podstakne da neke stvari urade, ali postoje mladi ljudi i pojavljuju se koji su zaista školovani, koji su patriote. Čak ću im otkriti na kraju emisije kako se zovu. To su ljudi koji znaju posao. Ja u toj priči mogu A da što na budem... kraju emisije? Pa Da na bi kraju ostali emisije, pa da bi gledaoci u ostali da tom gledaju do do. kraja. Ali hajde da se vi Ja sam negde. čovjek koji sve to zna. Zato što sam ja stariji od njih. Ja se bavim tajnim službama od 83. godine. A oni možda su tada rođeni. Ja sam učio tajnu pravljenja obaveštene službe i funkcionisanja tajne službe od Dušana Vilića, koji je tada bio general. 83. sam pravio prvi intervju sa njim, Dušanom Vilićem. Dušan Vilić je, ja tada to nisam znao, bio predavač vojnoj obaveštenoj školi u Pančevu i bio je predavač državnoj bezbednosti na Banjici. 2000. godine ja sam ga pozvao da predstavlja moju knjigu Islamska republika Nemačka u Studentskom kulturnom centru i na pitanje, kad je počeo da govori, on je rekao: "Svi misle da je Dejan Lučić špijun. Međutim, da je špijun, ja bih znao. Bio bi moj đak ili u Pančevu ili na Banjici. On je moj kućni prijatelj." Ja sam, u stvari, njegov privatni đak. Ja sam sa njim razgovarao, čitao njegove knjige, podvlačio ih i naučio, pitajući, razgovarajući sa njim, naučio sam da razmišljam kao on. A kad naučite od učitelja da razmišljate, onda vam učitelj više nije ni potreban kada on ode u večna lovišta, jer vi onda nastavljate da proučavate i produbljujete materiju. Proučavajući rad najboljih službi na svetu, ja sam naučio kakva treba da bude naša služba. Naša služba je delimično napravljena po modelu engleske obaveštene službe kada je Ranković otišao sa vlasti, sa Rankovićevim ljudima koji su povučeni iz službe, ali su ubačeni u privredu. Pa su Genex, Inex i razna preduzeća su bili u stvari obaveštene centri naši koji su sami sebi finansirali obaveštene operacije celoga sveta. Tako da je naša služba postala globalna. Druga je stvar što je ona korišćena za neke druge stvari, a ne za dobrobit Srba. Ona je korišćena za dobrobit cele države i za interese političke elite koja je vladala ovde, koja je bila povezana sa Amerikom i sa Engleskom, a radila je protiv Rusije. Zašto je Rusije? Zato što je Tito bio trojanski konj britanske obaveštene službe, odnosno lično Čerčila, kontra komunista, kontra Staljina. Kako biste vi modernizovali, da tako kažem, naše Šta tajne bi ja službe? sugerisao, šta bi ja sugerisao ovim mladim ljudima, ali možda im pomogao ako bi me pozvali, ovako starog i bez elana? Ja bih rekao da jednog dana bi trebalo okupiti 50 momaka iz specijalnih jedinica oko BIA i tog jutra reći svim ovim ljudima koji radi u BIA da tog dana ne treba da dođu. A onda bi sa ekipom ljudi koji znaju, pozvao bi jednu petoricu dobrih načelnika i nekoliko desetak pomoćnika, da se pretraže svi dosijeji ljudi koji rade u BI. Jer u njihovim dosijejima piše ko su, šta su, ko su im tata i mama, kako se zaposlili, da li se zaposlili po nekom nacionalnom ključu, po preporuci engleske službe, nemačke službe, američke službe, francuske službe. Pa bi sve te stavio u kutiju jednu. Pa bi probro žito od kukolja. Pa bi pozvao za dan, dva, tri, kad se sve to pregleda, one koji su čestiti i pošteni. A ovima bi se zahvalio. I vodio bi računa da ne naprave štetu. Neke bi procesuirao, jer među njima ima mnogo dvostrukih špijuna. Naše službe su prepune krtica i susednih republika sa prezimenima istim kao mi i vi. Ali treba da se vidi. Srpsku obaveštenu službu treba da čine oni koji su odani Srbiji i čiji su grobovi u Srbiji. Jasno. Kao što u Engleskoj ne može neki... Svaki put kad su angažovali nekoga obaveštajca koji je došao iz inostranstva, da ih je izdao. Cela ona kembridžska ili oksfordska petorka sa Kimom Philbyjem su bili dođoši koji su infiltrirali u Britaniju. U Britaniji je sistem regrutovanja za obaveštenu službu generacijski. Deda, tata, sin.
I kažu, te treća generacija obaveštajaca je prava. Jer za obaveštajce je potrebno ne samo visoko obrazovanje i poznavanje stranih jezika i tuđih kultura, nego je neophodno i poznavanje, imanje socijalne inteligencije, uspostavljanje kontakata i održavanje kontakta i veština manipulisanja ljudima odabranim rečima.